Jeste pričao nešto za Struktokrat kad smo već kod cene? Još uvek ne. Ne. Mi pratimo berzu, vi znate da veliki uticaj na cene suncokreta. Soju imamo, da. Ali samo da završim, suncokret, suncokret je jako veliki udar ima ova Ukrajina. U Ukrajini je trenutno posejeno, nećete verovati, 5,2 miliona hektara. I to će biti jako veliki udar na površine. Pa znači, niste baš u tim da će biti visoka cena suncokreta ovako? Ne znam. To još uvek je, mislim, kada bi neko danas znao kolika će biti cena suncokreta, da bi bio mnogo moćan čovek i mnogo veliki igrač. Predstavljam, gospođo Kurjak, bio održani su dani polja soje. Malo, neko bi rekao i da je rano za neke dane polja. Četvrtak je bio Dunav soje, organizovala. Šta je tu ovako radilo? Dan polja Dunav soje je održan u Lugovu. To je kod Sombora jedno mesto, gde sa poslovnim partnerima Agribiznis Partner iz Sombora, koji pokriva preko 6000 hektara, je bilo prikazano šta poljoprivredni proizvođači koji ozbiljno rade sa sojom mogu sa novinama koje stižu iz Evropske unije